Evo. Ne, prva da se ideše što te vole. Pa pogodi je vano, 2-0 samo. Normal, samo 2-0. Ne se igraše 30-30. Evo go, prvi opojen za... Počinama nije nego dobije, nego dobije drugi te prvi opojen. To je... Koji se... Ljubo te go dobije prvi opojen. Znači samo što počne vtorata taktika. Samo što počne. Prvi se tamo, da, 1-0 za Ljubotin u momentu. Evo se ja i počne naći jedan mamat, nešto i tako, gledamo se. Mogu bi ja dobri prvata sa ovim, nekaj nikoga će mogu nam. Da, da, da. Ajde, Stine! Ne znam, prvata ti je osvojena 9. A to je to pušti, ja vjerujem, ni stigne do 12, mislim. Ja ne bedi sva tim duha zamisli se, tam to ne bi došao počeo. Ajke vidimo. Ja snimam utakmicu da pa te gledaš posle. Ne, nemam baterije za njema, to bi še za snimanje, to bi bilo sve. Ja snimam cijelo ovo. Vidi pozdrav. Ajde, Stefan! Ajde!
Ένα λίνια μέσα, ένα λίνια. Λίνια μέσα. Λίνια, λίνια. Se šest. Thank you.
blok. Девять.
играйте, играйте. Да. Thank you.
stvarno. Ajde, prije! Ajde. Thank you.
kaže sin. Абе снимено е сето. Ако треба ќе го мати ве снимка да се е снимено. Ова е снимка да се бија. Ако ама ако прифат се е снимено. Thank you.
Čekaj, zastaj, ne. Pet pati su prsti pretrlo, šta si gubaš ekipu? Ne smeš, ima da udriš, hajde. Hajde, odim. Hajde, hajde. Udri se ga kad treba i mreža. Dobro, hajde, hajde, odim. Tri, četiri. Mreža! Three, 3-3, nice.